Poznato je u srpskom narodu da slonče neće u lonče, da je Sveti Petar poprilično skupo platio svoju kajganu, da je sunce bakino, ali i da se pazimo da nas ne ubije promaja, ladan beton ili da ne dobijemo, ne daj Bože, upalu mozga ukoliko mokre kose izađemo iz kuće. Ako je mokra kosa, onda se prajato, prevaziš se i gotovo. Neko staro pravilo, tako sam naučena i vaspitana. Zato što je neobično zapalenje mozga. Koje su posledice promaje? Pa posledice možda manje i reume i svašta se to znate. Boli me uvo. Odmah dobijemo zapalenje uvo. Ali verujete da može da ugrozi zdravlje? Da, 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 da. A normalno da može. Pa šta se desi? Od sinusa, od svega, od ukočenosti. Promaja je najveći neprijatelj srpskog naroda još od... Srpske bolesti i izreke slikovito je opisala umetnica Maja Stojanović. Rođena u Kanadi, ponosno noseći svoje balkansko poreklo, napravila je vizualnu enciklopediju za učenje srpskih verovanja. Mislim da sam tad malo ishvatila koliko i ni ja sama ne mogu da objasnim neke stvari, nego ti je toliko usađeno od malih nogu da jednostavno neke stvari ne treba tako da se rade, tipa da se sedi na hladnom betonu i kao to se prosto ni ne dovodi u pitanje. Mislim, možete misliti da ste baki ili majici svoje rekli kao, a zašto, kao, ako vam kažu, pa zono, nemoj da sediš na hladnom betonu i kažeš što, ono, batine jedan kroz jedan. Riznica srpskih fraza veoma je interesantna strancima, koji recimo za čuvenu promaju, mokru kosu i njene eventualne posledice ranije nisu čuli. Dok sam živjela i mislim u Kanadi i posle na fakultetu u Americi, jednu stvar koju sam primetila kao veliku razliku je to što su dosta mojih drugarica izlazile napolje sa mokrom kosom, tipa ono zimi, napolju sneg, ništa to njih ne remeti, oni tek sveže oprana kosa izađu napolje. Ja sam se zgražavala, pošto ceo život mi i majka i baka i svi pričaju kao da je to smrtna kazna, malte ne. I onda sam, tako su se i pokretale te neke teme kada bukvalno na delu vidiš te neke razlike. A da li zaista od nogu sve polazi? I može li nam zdravlje ugroziti, recimo, strujanje vazduha? Lekari tvrde da ne, ali da su često čuli da je upravo promaja jedan od najvećih neprijatelja Balkanaca. To jesu čuvene srpske zablude o štetnosti određenog ponašanja po naše zdravlje. Nažalost, viđemo ga svakog dana u gradskom prevozu kada baki i deke ne daju da se otvori prozor i ono svi crkavaju od vrućine. Ili ne znam, kada dete pokuša da izađe napolje, ta čeka da vidi jel ti mokre kose da slučajno ne izađeš napolje. To jesu onako nonsensi. Pa nek izađe na promaju, pa nek se jave posle. Ako tako kažeš, ali sad ne znam od čega dobijemo ovu upalu uvetak. Mislim da je laž. Nek dođe kod mene u stan pa da vidi. Ja kad počnem da vuče, znaš kakva promaja. A oni koji su osjetljivi na povremenu brzo beže, zatvaraju vrata. Inače, reč promaja postoji u rečniku Vuka Karadžića iz 1818. godine, ali nema negativnu konotaciju. Stranci je uglavnom prevode kao provetravanje i negde u svetu nije percipirano kao nešto što može ugroziti zdravlje. Anita Ikanović, Televizija Nova.